Pevačica Kaća Živković ispričala nam je sve o svađi sa voditeljkom Sanju Marinković. Nisu moje oči krive, ne znam šta im bi. Noge su ih zavodile, a zavede ti. Katarina Živković je pre nekoliko godina napravila seriju kavera koji su odlično prošli kod publike, a mi smo je posetili na snimanju spotova za tri nove pesme. Da, tradicija se nastavlja, pevam stare pesme u novom aranžmanu, pevam ih na svoj način. To su neke pesme koje ne mogu, nisu zaboravljene, jako su popularne, ali su moje omiljene i smatram da mogu onako da ih iznesem totalno drugačije i da ih oživim. Upravo kao što sam uradila sa pesmom Plač bez suza, ublaži nemir moj. Doleteće beli golub. Pošto se većina autora ne slaže sa obrađivanjem pesama bez nadoknade, da li je to uspešno završila? Za malo to da mi se desi, ali da, imam dozvole. Voda život skupa kazna, imam sve, ali duša nije prazna. Protekle nedelje bila je tema svih medija zbog sukoba sa voditeljkom Sanjom Marinković. Meni je žao što sam na taj način dospela u tu neku žižu javnosti, jer mi to uopšte nije bila namera. To je njeno postavljeno pitanje, trik, novinarsko pitanje sa odgovorom, gde je ona isekla moj odgovor kako bi mene predstavila glupom ili devojkom lakog morala, kao i moje koleginice, je mene uvredilo, zato što je ona to namenski uradila. Namenski uradila jer njeno objašnjenje bilo da u tih 70 minuta nije moglo da stane moj odgovor koji je bio bukvalno 10 sekundi, a mogla da stane njeno pitanje. Onda je mogla da povuče njeno pitanje što nije uradila. Kaže da je svojim postom na Instagramu samo htela da stane u odbranu svoje branše, koju često mnogi negativno komentarišu. Pa vreme je. Mislim, zaista je vreme da stvari nazovemo pravim imenom, jer završiti emisiju sa rečenicom hvala vam što ste se trudile da ne budete gluplje nego što jeste, stvarno van svake pameti. Bilo je i mnogo koleginica koje su je odmah pružile podršku. Naravno da sam i očekivala i zaslužila podršku bukvalno svih žena, jer žene nisu glupe i to je taj neki stereotip koji se godinama propagira. I žene, kako sam rekla, ne treba da fakturišu svoju glupost kako bi od muškarca izvukle novac ili neku drugu materijalnu, emotivnu korist. To je van svake pameti. Ne javljajte više gde je to. Koliko je bitno da žene stanu jedna uz drugu kada se tako nešto desi? Žena treba da se bodri, ženi treba da se da vetar u leđa, da bude još bolja i još jača, a ne da se unižava i da se ponižava. Ona je neko ko se uvek isticao svojim stavom i zbog toga je mnogi i cene. Gde god da gostujem, uvek se voditelji prema nama obnose sa uvažavanjem i imamo fenomenalnu saradnju, međutim, što se te emisije tiče, jednostavno smatram da meni više nije mesto tamo. Nije moje srce ludo, ne znam šta mu bi. Jedan od spotova za pesmu Nije moje srce ludo je već objavljen, a uskoro slede i novi. Ovaj zavisi od moje ekipe koja radi video. Nadam se da će biti uskoro.